Poštovani gledaoci, nalazimo se na deonici koridora 10 sever, koji je žila kucavica naše države i uskoro bi trebao da bude spojen, kao što vidite tamo dole, sa koridorom 11, znači put prema Čačku. Ima, rokovi su već svi probijeni pre 10 godina, ali nastavlja se uvek ta priča, dolazi izbori, tako da se to... Stigo i ministar, pa ćemo možda iz prve... Ko mala, što radiš, Dado? To ga steže. Šta ima pederu mali, kako si? Dobro, pederu mali, šta ima pederu mali? Dobre. Ministre, kako teku radovi? Znači, radovi teku savršeno, mi smo i hteli to, to je naša vlada zaista želela, da uzmemo naše domaće putare, naši domaći putari to savršeno obavljaju. Evo ovdje je Milan, sin moj Milan, on je fantastičan radnik, da kažem, to sve ide zaista po planu. Ajmo drugo pitanje, Dado. Iako malo izgleda nevjerovatno da će ovo biti do septembra, da li je to samo predizborno obećanje i da li je... Kakvog septembra, Dado, šta pričaš to pedru mali, bre? Šta pričaš to pedru mali, bre, p***o mala? Šta pričaš to? Do dana zaljubljenih to ima da bude završeno, dobra, Valentinovo, ima da spojimo sve, jel' tako? Ajmo drugo pitanje, Dado. Da, dobro, i dok smo dolazili, nije pitanje samo rokova, možda i kvaliteta samog rada. Nemoj sine zilbu, ide mi u, ubi me u oči, Dado. Nemoj sine pederu mali. Znači, dok smo dolazili, puno ima valova, već su kolotrazi, kako ne kažem. Pa to je uslovi puta, uslovi, znači to je rađeno, to je na svaka 4 metra putarskom letvom mereno. Komparaterom. Komparaterom, to su, da kažem, otvori zanemarljive veličine. 2 milimetra. 4 do 6 milimetara gde fali koji kamenči, što je popločano sve, nema tu šta da fali. Dobro, a ograda? Znači, nema nigde ograde. Dobro, Dado, što mračiš, bre, Dado, bre? Je li, bre, Dado, pičko mala, bre? Pa što mračiš, Dado, pičko mala? Pa što ima veze što nema, bre, sa strane da se stavi neka ovdje? Šta? Ući će divlja životinja. Nemoj, sine, zilbu, sine, pičko mala, ide mi u oči, pedru mali. Kakva, bre, ograda? Ajde, ljudi, dođite vama da vas snime. Dođi ti, kako se zoveš? Uroše, ajde da zapevamo jednu ko ljudi, bre. Ajde, bre, počni pesmu neku. Ko bi rekao čula da se dese, da Miljacka mostove odnese. Halo, bre! Ne tu pesmu, bre! Halo, sine! Opraštam ti, zlati moće drve, mesne tjedri, mora crne gore. Satovi, ministre! Satovi deli mala pita, ona Ivanović, peder mali, ona.